Nakon što su na startu drugog dela sezone u drugoj muškoj ligi Srbije košarkaši Dunava očekivano pobedili Moravu, u 17. kolu koje je odigrano pred domaćom publikom izgubili su od beogradskog Beka 99-106. Gosti su bolje otvorili utakmicu, iako je Dunav uspeo da se vrati u drugoj četvrtini, nisu imali snage za potpuni preokret. Pre svega veoma dobra utakmica na veliki broj poena, dosta šuteva se pogodilo, ali odlučujućim momentima kad smo mi trebali da preuzmemo vodstvo i da osiguramo pobedu, nismo to uspeli, tako da se okrećemo sledeću utakmicu u Novom Sadu, a gostima želim se najbolje i svaka čast na pobedi. Poštovali smo dogovor iz slačionice, poveli smo 15 razlike, te se protivnička ekipa vratila i povela 2. Ostali smo skoncentrisani, dali čiste šuteve i bacanja i odneli pobedu kući. Okrećemo se sledećem kolu borcu Zemunu kući. Sa najviše poena u starobanovačkoj ekipi istakao se Stefan Žigon, dok je sa neverovatnih 33 poena Stefan Balmazović vodio goste do pobede. Umor, broj ličnih grešaka koje smo imali, broj igrača sa 4 lične greške je možda prelomio, da ne možemo da igramo toliko agresivnu odbranu kao što smo igrali u određenim momentima. Skok beka je bio fenomenalan, imali su 18 skokova više od nas i mislim da je to otprilike neki segment, znači falila je ta neka jedna odbrana, jedna lopta, nešto što nismo mogli da zagradimo, da uhvatimo i da realizujemo u nekim momentima. Imali smo praznih minuta u ovoj egal utakmici, to ne sme da se dešava, jednostavno pogotovo u samom finišu utakmice. Po meni jako dobra napadačka utakmica, ne bi bilo nezasluženo i da je domaćin dobio. Hvala im na domaćinstvu, puno sreće u nastavku sezone i želim im dobre rezultate i to je to. Posle 17. kola Dunav je zauzeo 7. poziciju na tabeli sa 8 pobjeda i 9 poraza. U narednom 18. kolu Alasi će u subotu 27. januara odmeriti snagu sa novosadskom ekipom Stara.